Ćao i dobrodošli u još jednu epizodu Dive In podcasta. Nastavljamo sa serijalom Psihološkinje uglavnom, te i danas imam jednu ovde mladu psihološkinju sa mnom, Milicu Krstić. Milica Krstić, osim što je završila osnovne studije psihologije i master studije na Sheffield univerzitetu, ona je i preduzetnica. I to kakva preduzetnica, da je već sa 29 godina uspela da se nađe na Forbes listi 30 ispod 30. Kako je ona to uspela, o čemu je zapravo reč u njenom preduzetničkom putu i projektu, pričat će nam ona danas. Milice, hvala ti puno što si pristala da budeš moja gošća. Bolje te našla. Ja, kao i uvek, vraćam na početke, tako da koji je bio tvoj početak i odakle ljubav prema psihologiji? Ljubav prema psihologiji bukvalno je krenula od najranijih dana. Jednostavno, ja sam... Sada to znam, hipersenzitivna osoba, tada nisam znala i mislila sam da sam preosetljiva, preslaba, ajde tako da kažem. Međutim, ja sam samo osoba koja jako može lepo da osjeti neke suptilne stvari koje možda drugi ljudi ne mogu da osete, pa je samim tim i moj nervni sistem jako osetljiv i onda je to u detinjstvu znači da malo više plačeš, da te sve pogodi, da si ranjiviji. I onda se tada javilo to interesovanje šta je to sa mnom pa sam ja ovoliko nežna i krhka. I onda sam kroz to istraživanje zapravo shvatila da nije ništa pogrešno sa mnom. Ja sam samo čovek koji je malo osjetljiviji i to je kasnije u mom poslu tako se pokazalo odlična stvar koja mi donosi neverovatne rezultate zato što mogu dobro da osjetim kako sebe, tako i druge ljude. Tako da sam se ja zapravo već u detinjstvu počela interesovati za emocije, za nežnost, ranjivost, razumevanje, slušanje i tako dalje. I onda kasnije negde nakon završene četvrte gimnazije u Beogradu ja sam uradila diplomski rad iz alkoholizma. I dok sam pisala taj diplomski rad, razmišljala sam... Maturski. Što zove maturski, izvini. Nema me. Da. Toliko sam u tim akademskim vodama da sam zaboravila. Da. U svakom slučaju, pisala sam rad i onda sam shvatila kako mi je bilo zanimljivo. Bilo mi je lako da nađem literaturu, da čitam, da se bavim time, da budem u tome nekoliko meseci. Onda kada sam odbranila pred profesorkom psihologije taj maturski rad, jednostavno negde me put prirodno naveo da se zainteresujem tada za psihologiju i onda sam upisala psihologiju i dalje krenula to sve da istražim. Na fakultetu je to onako dosta teško, surovo, dosta knjiga, dosta učenja, tek kasnije, kao kad se uči vožnja. Dok se uči vožnja, učiš osnovno kako treba, šta treba da uradiš da bi ti položio tu vožnju, a onda kasnije kada položiš, tek učiš da voziš. E tako i sa psihologijom. Dok učiš, lepo ti sve to naučiš, na pamet pročitaš te knjige i tako dalje, tek nakon toga postaješ neko ko istražuje i bavi se time zapravo kako treba. Onda si otišla dalje na master. Tako u Grčku, je. Ali je zapravo UK univerzitet, je li tako? Tako je. Sad tu je interesantna jedna situacija koja se dogodila. Obavezno je stažiranje nakon psihologije. Ja sam krenula da stažiram na VMA, na psihijatriji i radila sam sa vojnicima, zadavala testove inteligencije, testove crteža, da nacrtaju crtež, test nedovršenih rečenica i tako dalje. I dok sam ja stažirala na VMA, ukinut je državni ispit. I onda sam ja tu negde na pola shvatila, aha, ja ni ne moram ovo da radim, a mnogo mi je bilo naporno, jako je bilo izazovno i zaista onako to neko okruženje dosta rigidno, surovo i za mene, tako nežnu, krhku, 23-godišnju osobu, meni to sve bilo jako izazovno. Ja sam negde znala da želim da se bavim psihologijom i psihoterapijom, ali sam osjetila kao da tad u tom trenutku nije pravo vrijeme za to. Ja sam otišla da studiram master, ja sam ja u tom trenutku imala modni blog. Ja sam bila lifestyle influencer. Stvarno? Da, ja sam upisala master iz digitalnog marketinga i društvenih mreža i završila sam ga za godinu dana i onda sam se zaposlila u marketinškoj agenciji u Solunu i radila još godinu dana, tamo sam živjela 2 godine. I onda sam posle 2 godine, to je taj baš period traženja i neke tranzicije, ko sam ja, šta hoću, da li me ovo ispunjava, ja se vratim u Srbiju i shvatim da ipak psihologija moja ljubav, mislim kao, to je taj neki period bio traženja.
gde prestanem da se bavim blogom, prestanem da se bavim društvenim mrežama i upišem edukaciju u Hrvatskoj u IPD centru iz telesno orijentisane psihoterapije, koju sam, sad sam četvrta godina na toj edukaciji, ali ovaj... Šta bi to bilo konkretno? Ako možeš edukacija? Više. Da, ta telesna psihoterapija. Telesno orijentisana psihoterapija je zapravo psihoterapija u kojoj uključujemo i telo. Znači, najčešće ove ostali modaliteti su fokusirani na um i na razgovor. U telesnoj imamo korišćenje tela u samoj psihoterapiji, gde kroz ekspresiju, kroz telesnu senzaciju i ekspresiju osjećamo emocije. I onda zapravo ne sedimo i samo pričamo, ajde tako da jednostavno objasnimo, već idemo u pokret, idemo u dodir. To je jedina psihoterapija, odnosno modalitet gde je dozvoljen kontakt. Znači, terapeut i klijent mogu da ulaze u kontakt. E sad, naravno da je to pod, pita se klijent da li ti je u redu, da ti priđem bliže, da li, znači to se sve istražuje i opipava i godinama se gradi odnos da se uopšte dođe do toga da se ulazi u kontakt sa klijentom, fizički kontakt. Ali je toliko lekovito i toliko je transformativno, prvo za mene, jer sam ja neko koja je, vrlo specifična edukacija, traje 6 godina, 4 godine traje rad na sebi, 4 godine traje edukacija i onda kada se to spoji, traje 6 godina. Znači, mi moramo da prođemo kroz sve ono što ćemo raditi sa klijentom i da budemo, kako se to kaže, dobro prorađeni, da bi mogli kasnije sve to da primenjujemo. I zaista je onako malo izazovno i intenzivno proći svu tu edukaciju, prvenstveno rad na sebi. Kasnije, edukacija je jednostavna, mislim, ono, uči se tehnike, kako šta, ali ideja samog tog sistema školovanja je da terapeut bude namiren, umiren, smiren i centriran, da može da pruži klijentu ono što mu je neophodno kroz različite tehnike disanja, umirenja, plesa. Ima mnogo toga gde se koristi dodir, kontakt, pokret. Ne mora konkretno klijent i terapeut da se dodiruju, ali može i klijent sam sebe da uči kako da oseti svoje telo, da se dodirne, da se zagrli, da pruži telo ono što je neophodno. Tako da, pre svega toga, kroz školovanje i različite vrste edukacija, sve to bilo kao strogo zabranjeno. Znači, to sam htjela da kažem koliko je psihoterapija napredovala, da polako te neke holističke pristupe i alternativno ubacuje polako u praksu. Tako što je. Se meni jako sviđa. Jer to rigidno razgovaranje, često evo ja kao neko ko je posjećivao naravno redovno psihologa, nisam dobila možda punu vrijednost onoga koliko bi možda... Mislim da ljudi lakše ispolje emocije kada baš to, kada osete neku bliskost, da i možda ih tako neko bolje razume, nego samo kroz razgovor ja pričam, ti slušaš. Tako je. To je nezgodno i ne verujem da pomaže. Mislim, u mom slučaju, na primjer, nije. Tako da je ovo baš interesantan pristup. A da li se negde ovde primenjuje već i da li primenjuje si ti pri kraju toga? Ja sam sada, četvrta godina. Da. E sad, primenjuje se, ima dosta terapeuta koji se bave telesno orijentisanom psihoterapijom. Neko ko godinama ide na psihoterapiju, jako mu lepo se, to je moj neki utisak, jako mu lepo sedne telesna. Neko ko tek kreće na psihoterapiju i prvi susret mu je sa telesnom, može da bude možda malo, ovo je previše intruzivno. Mm-hmm. Meni je takav utisak, možda ja nisam u pravu. Ali generalno mislim da neko treba da bude u kontaktu sa radom na sebi, da bi mu telesna sela na nekom dubljem i boljem nivou. Jer generalno je uverenje da je trauma i da je sve to što je potisnuto uskladišteno negde u telu. Mi ne moramo toga da se sećamo, idemo to u memoriji, ali telo se seća. Tako da zato i radimo sa telom. A da li su možda izučavali da li postoje korelacija u smislu manifestacije na kraju u vidu neke bolesti kroz to sve što mi u sebi naravno, kako držimo. Ne. Tu nam je Gabor Matejevo. Bila sam. Da. Kad je bio sad u Beogradu. Predivan je, nestvarno divan čovek. On je stvarno kroz knjigu Kada telo kaže ne, to tako lijepo i dobro opisao da ja zaista negde u radu sa klijentima nakon 6 mjeseci ili godinu dana zadam klijentima domaće da pročitaju tu knjigu. Ja volim da zadajem domaće klijentima zato što mislim da ako jednom nedeljno samo radimo na sebi, to je taj sat, taj jedini sat i sve ovo ostalo ništa, nema ništa od toga. I onda često zadajem ljudima domaće kada rade sa mnom i zaista ta knjiga potpuno menja percepciju. Koliko mislimo da ako sad pipnem nešto i to nešto je, ne znam, u prevozu, na primjer, šipku, da tu ima bakterije, da ću da se razbolim i da ću onda da dobijem neku tešku bolest. A zapravo, bolest nastaje kada potiskujemo dugoročno svoje emocije i nismo u kontaktu sa njima i ne komuniciramo svoje potrebe sa drugima, nego ućutkujemo i guramo stvari pod tepih.
i kroz more istraživanja čovjek to savršeno opisao u knjizi. Jako je intenzivna knjiga i vrlo je intenzivno intruzivna i ja uvek savjetujem ljudima da je polako čitaju, zato što je čovjek uzeo najstrašniji primjer ljudi koji su preminuli zato što su potiskivali svoje emocije i dobili rak. Da. Zaista je. Da, sad vidimo primjer iz prakse da multipla skleroza i te neka oboljenja da su zaista povezana. Koliko je tebi bilo teško da radiš na sebi, jer ta edukacija podrazumeva rad na sebi? I šta je uopšte taj rad na sebi o kom mi toliko i konstantno u posljednje vreme pričamo? Jo, ne znam, ja više. Stvarno. Znači, iza svakog ćoška dolazi, radi na sebi, teretana je rad na sebi, zdrava ishrana je rad na sebi, sve to jeste, celokupno, to je sve rad na sebi. Ali za mene, prvenstveno, ja idem 11 godina na psihoterapiju. Što sad, stvarno, ljudi kad čuju, pitaju me, je li toliko loše? Je li ti toliko loše da ti toliko treba da ideš da budeš okej? Da. Ali, nije tako, jednostavno, to je moj izbor. Meni je to kao trening. Kako vežbam, kako, ne znam, idem na jogu, kako idem na more. Meni je isto to rad na sebi. Znači, jednostavno, briga o svom mentalnom i telesnom sistemu. Tako da, za mene rad na sebi je zapravo prihvatiti sebe u celini. Jer često ja uhvatim sebe da idem u ekstreme. Da mnogo radim, da pregorim, i onda da ne mogu 3 dana da otvorim računar i ležim i samo gledam računar i ne mogu da se pomerim. Mislim, ja sam čovjek, naravno, ali tako, ono, i edukacije i rad na sebi, ali opet na kraju dana smo ljudi. I onda sve te obrasce, šta je rad na sebi, prihvatiti ih da si to ti i onda kada znaš da si to ti, kako s tim što si ti. Zapravo, također još jedna stvar, ja sam generalno jako osjetljiva osoba, kao što sam s početka rekla, i nekada reagujem strahom. Prvo se uplašim, zamrznem se od straha, postanem anksiozna, uplašim se i krenem da se znojim. Moja telesna reakcija je da se znojim. I onda je moj rad na sebi bio da ja to prihvatim i da jednostavno, ok, moje telo tako reaguje. Da se ja ne uznemiravam dodatno što se ja znojim u nekim situacijama koje su, na primjer, gostovanja na televiziji, koje su prirodno stresne situacije, ja se znojim, onda je meni dodatno neprijatno i onda ja dodatno bičujem i omalovažavam sebe što se ja sad znojim. A zapravo je rad na sebi bio šta? Prihvatiti da sam to ja, da moje telo tako funkcioniše i da jednostavno znam kako ja s tim kad se meni to dogodi. Tako da je rad za mene da ja prihvatim sebe i kao pozitivno i kao negativno i kao neko koji ima i ovakve i onakve aspekte i da budem u miru s tim, da pomirim sve delove svoje ličnosti, koliko god to čudno zvučalo, ali to je za mene rad na sebi. Osim što radiš na sebi, ti radiš mahom, koliko sam ja razumela, i sa ozbiljnim biznis ljudima i ne samo kod nas, nego i u inostranstvu. Kako si došla do toga da ti klijentela bude tako raznovrsna ili si se ti niširala samo da to budu preduzetnici ili korporacijski ljudi, biznis ljudi? Mene su oni sami našli. Ja ne znam, nekako, valjda energetski, kako sam ja, neko ko je preduzetnik i svašta nešto radim i tako dalje, mislim da sam ja energetski privukla ljude da oni mene sami nađu, koliko god to sad čudno zvučalo, ali zaista je tako bilo, gde sam ja 2020. godine napravila Upwork profil, okačila da sam psiholog, u tom trenutku life coach i tako dalje, opisala od akreditacija i sve to, pošto u Americi, mi ako smo ovde psiholozi, mi nismo psiholozi u Americi, moramo da budemo PhD da bi bili psiholozi tamo, ja sam sve iskreno napisala, šta sam, ko sam, šta sam završila, vrlo transparentno, da njima bude jasno da ja neću da ih prevarim. I meni se javio čovek koji je bio zainteresovan da radi sa mnom i tako dalje i on je vrlo blizak saradnik Ilona Maska i to je tako nekako samo mene našlo. Nevjerovatno. Da, nisam ja to nešto sad tražila, gurela, jurila, nego je, ajde da kažemo, palo s neba. Dobro, nemoj, ima ono što smo pričali, taj vision board i kad se to sve desi, yes. Kad mi zamislimo da nekako to dođe do nas. I taj čovjek je dosta i uticao, valjda, koliko sam razumela kasnije, na sve ono što će se tebi dešavati, a to je ta preporuka za Forbes, jel tako? Jeste, tako. E sad, da bismo to objasnili Forbes, da vidimo šta si to ti napravila kao preduzetnica, pa je to došlo čak dotle. Ja sam napravila platformu za besplatnu psihoterapiju u aprilu mjesecu 2022. godine. To je platforma na kojoj ljudi koji nisu u prilici da odvoje za psihoterapiju mogu da pronađu pomoć koja je adekvatna, profesionalna, a da ne plate, jer jednostavno znamo da ljudi zaista imaju izazove sa financijama i onda je mene zapravo motivisalo da to napravim, tragični događaj, niz tragičnih događaja koji su se dogodili 2020. godine, gde je 7 mojih prijatelja pokušalo da izvrši samoubistvo i 2 njih jesu izvršili samoubistvo. To je mene duboko potreslo, gde sam ja
znaš kako, misliš da nešto znaš, da si sad ti kao psiholog, da možeš da osjetiš ljude, da, da ideš sa nekim ubeđenjem i onda shvatiš koliko možeš da ne znaš i da nemaš pojma kroz šta neko prolazi. 2 godine kasnije, nakon što sam naučila kako da napravim sajt, kako da povežem ljude, povezala se sa zajednicom ovde u inostranstvu, napravila dovoljno jake kontakte da ja kad nešto krenem onda da radim, da to ide uzlazno, pozitivno, dobro. I onda sam u aprilu mesecu 2022. godine napravila vrlo jednostavan sajt koji je onako i padao i bio loš i sve to i krenula da pišem ljudima na Instagramu. E, ovo sam krenula, hoćeš da se pridružiš jednom psihoterapeutu, drugom. Svaki dan sam slala 50 poruka psihoterapeutima i 50 poruka influencerima da podele da reč o tome. Na LinkedInu i na Instagramu. I malo po malo, malo po malo, evo nas 22 meseca kasnije, gdje imamo 110 kolega koji pružaju pomoć besplatno na 11 jezika i pružili smo pomoć 23.778 ljudi besplatno širom sveta. Tako da je impakt neverovatan. Mijete, šta se sada dešava sa platformom posle toliko uspeha? Platforma je sada dobila jedan upgrade, zapravo posle godinu i godinu, mislim, dosta vremena kako ja sve radim. Imamo sada CTO-a, zapravo osobu koja je napravila jedan profesionalan sajt. Nakon 6 mjeseci rada, truda, vremena i energije, naš CTO je napravio novi sajt koji je snažniji, bolji, bolje user experience, lakše se pretražuju terapeuti i sada je platforma dobila novi naziv. Zapravo smo radili rebranding, sada smo Feel Safe Hub, zato što zaista želimo da idemo na svetsko tržište, da idemo na globalnije, da pomognemo više ljudi, a sa nazivom koji ne mogu ljudi da izgovore, malo izazovno, jer i ljudi iz Forbesa su Siguran Pro Store i onda to tako je mučenje jedno. I onda smo sada Feel Safe Hub i dalje smo u tranziciji. Uradili smo tranziciju početkom godine, međutim prenosimo terapeute, baze podataka, slažemo sve. Tako da trenutno na platformi imamo oko 80 psihoterapeuta, čini mi se 9 jezika, ali vrlo brzo, kroz mjesec dana ćemo završiti tu tranziciju koja je izazovna, kao i svaka tranzicija sama po sebi, ali na dobrom smo putu da to zaista podignemo na jedan besprekoran novi nivo. Koliko je tebi to bilo izazovno u tim godinama, mislim sigurno si imala oko 27 u tom trenutku, da to sve podigneš? Prvo, finansijski, sigurno si morala da imaš neku podršku, pa zatim i vremenski, pored svih edukacija i poslova koje radiš, kako si se organizovala da to sve na kraju izguraš na tom nivou? Je li nešto morala da trpi? Pa trpeo je društveni život zapravo, to je najviše trpelo i najviše su mi pomogli roditelji. Ja sam izdvajala deo svojih sredstava da to napravim, da investiram svoj novac u to da bi to postojalo, ali bez roditelja teško da bi mogla to da podignem na ovaj nivo. Meni su i roditelji preduzetnici, oni imaju svoju firmu već 28 godina, tako da je oni su sa zadovoljstvom podržali moju ideju. Tvoj biznis. Da, su osjetili da je to nešto veće, da to nije samo neka igrarija, nego da je to zaista ono vizija koja je celoživotna, kako ja to zovem, moja mala beba. Da, stvarno jeste. Da. I sad gledaš kako raste. A koliko je tebi bilo izazovno u svemu tome? Mislim, toliko ljudi si trebala da kontaktiraš, toliko ljudi je trebalo da pristane, ili bilo straha u smislu šta ako ovi ljudi neće, jer izazov je, ti ljudi, koliko sam razumela, psihoterapeuti to rade za besplatno. Da. Da, koliko njih zapravo to hoće da rade za besplatno. Najčešće u sklopu edukacije terapeuti su obavezni da jedan deo sati koji će raditi rade besplatno dok su pod supervizijom i onda je to negde i normalno. Naravno da starije kolege koji su već profesionalci, rade 20-30 godina, oni nemaju prostora za takve stvari da se pridruže ovakvom projektu, ali svi oni koji su pred kraj edukacije ili tek postali licencirani, vrlo rado su podržali ideju i priključili se. E sad, šta je ono što je najizazovnije u ovoj celoj priči jeste, meni je bilo barem izazovno da se nekom nešto ne desi. E sad, to je moja privatna tema, jel tako? Previše preuzimanje odgovornosti za druge ljude. I onda sam ja morala da radim na sebi, da budem u miru s tim i da ne bude sve kako treba. Mi smo stvarno dali sve od sebe. Možda smo se potrudili. I onda ljudi će uvijek naći manu, prokomentarisati nešto negativno, odbiti, jer u Srbiji je nekako mnogo interesantno. Ne dođe kritika, nego uz kritiku dođe i uvreda. I onda to je mnogo interesantno. I onda je zaista meni trebala velika snaga da se ja izgradim kao osoba, da budem u miru s tim da će neko uz ne da kaže ovo ti je bez veze, ovo ti je glupo. Ja kao, je li bilo toga? Bilo je, kako nije bilo. Bilo je mnogo toga. I šta ti misliš, da će ljudi da rade besplatno, znaš ti koliko košta ova edukacija, ali ja pitam ljude da li žele da rade nedeljno 1 sat.
Mislim da svaku ko vidi kakva je ovo ideja, da ima sat vremena besplatno jednom nedeljno da ponudi. Čak terapeuti koji su na platformi, koliko veruju ideju, pružaju uglavnom između 3-5 sati besplatno nedeljno, koliko su to predivni, neverovatni ljudi. A da li se kasnije neki ti klijenti ili korisnici platforme jave sa svojim iskustvom koliko im je platforma pomogla ili šta im je promijenila u životu? Da li postoji feedback u tom smislu? Postoji feedback. Mi smo na prošloj platformi koja je bila aktivna do pre 2 mjeseca imale ulazne i izlazne upitnike. Šta to znači? Zapravo da ljudi kada priključe se na platformu dobiju ulazni upitnik, kako su, šta se dešava, zašto se javljaju i tako dalje. Sve to bilo anonimno. I kada završe sa terapeutom, dobiju izlazni upitnik. Kako su zadovoljni, šta im je donelo to i tako dalje. E sad, sada na novoj platformi ulazni upitnik će da bude integrisan, a izlazni će da bude zapravo da se oceni terapeut, kako je bilo iskustvo, šta im je donelo. To je jedan aspekt toga. Drugi aspekt su e-mailovi koje mi primamo svakodnevno i poruke i ljudi koji ja srećem u gradu, koji meni prilaze da mi kažu hvala ti, meni ovo život promijenilo, meni si, ne znam, ja sam radio sa tim i tim terapeutom, meni je ona pomogla da ja, ne znam, rešim to i to. I onda su to neverovatne iskustva. A kad smo kod terapeuta, da li si radila neku procenu koliko je on okej terapeut da bi bio tu i pomagao ljudima? Da li postoji u smislu neka preselekcija psihoterapeuta? Preselekciju radimo ovako. Osnovne studije iz psihologije, socijalnog rada, pedagogije, medicine ili neke humanističke nauke i nakon toga da su na trećoj ili četvrtoj godini svoje edukacije. Znači da bi neko bio na trećoj ili četvrtoj godini edukacije, to znači da radi pod supervizijom, to znači da ide kod supervizora kada ima neki izazovan trenutak ili situaciju sa klijentom, da jednostavno ga neko posavetuje kako bi dalje, šta bi dalje i tako dalje. I zapravo da su ljudi koji rade na platformi, odnosno volontiraju, ljudi koji rade i na sebi. Jer meni je super kad su ljudi edukovani, akreditovani, akademici i tako dalje. Ali ako nemaju sate ličnog razvoja, džaba sve. Znači super je što ja znam nešto, bravo za mene. Ali ako ja ne radim na sebi, ne idem ja na psihoterapiju zbog sebe, a džaba sve. Mislim, lepo zvanje, ali prazno. Yes. A šta ćemo, ajde malo da se vratimo na ovaj deo tvog rada sa preduzetnicima i biznis ljudima. Sa čim se oni suočavaju ovde u Srbiji, a kako je to u inostranstvu? Sigurno imaš tu neku perspektivu oba sveta. U inostranstvu su potpuno neki drugačiji problemi. Znači, u inostranstvu će me preduzetnik kontaktirati da kaže želim da postanem bolji otac, želim bolje da komuniciram sa svojim decom, vidim da ih forsiram i guram u smjeru u kom ja želim da oni idu, a vidim da ih ne osjećam. I to je nevjerovatno koliko su ljudi u inostranstvu negde onako suptilniji, mogu bolje da osjete i prate i vide kada greše, kada nešto ne rade, što nije u skladu sa njima, sa porodicom, sa energijom i tako dalje. E sad, uglavnom su to, želim da imam bolji odnos sa ženom, želim da promenim odnos sa svojim prijateljima, da provodim više vremena sa decom i tako dalje. To su neke stvari, znači uglavnom su vezane za privatni život, kada preduzetnici žele iz inostranstva da krenu da rade sa mnom. Ovde su stvari, želim više da zaradim, želim bolje da se organizujem, da znam kako da se tako organizujem da moj profit bude bolji, veći i tako dalje. Tako da su ovde ljudi i dalje negde usresređeni na novac, zaradu, uspeh i tako dalje, a u inostranstvu su usresređeni na neke stvari koje su tako potpuno drugačije. Nega, briga, emocije. Da li misliš da je to zbog generalnog tog stava nemaštine koji mi imamo ovde i tog mindseta da nemamo dovoljno? U odnosu, na primjer, Amerika koja je tržište samo za sebe i može da funkcioniše super i može dosta da se zaradi. Pa misliš da je zbog toga to tako? Meni se čini da jest. Jer ovde nije samo zadnjih 30 godina izazov. Ovde je zadnjih 400 godina izazov. Jeste. Da, izazov je stvarno zadnjih 400, poslednjih 400 godina izazov. To nije više priča, energija, genetika, šta god. To je transgeneracijska kolektivna trauma koju svi imamo u našem nesvesnom. Radili na sebi tu je. Kako se nama ispoljava u Srbiji? Ispoljava se na različite načine. Od osobe do osobe je drugačije, ali to su oni momenti gde se žene snebivaju, plaše se da se izraze, na primjer kod žena, da kažu ne, da se zauzmu za sebe i tako dalje. Ako pričamo o tome žene muškarci, ako pričamo o ovom momentu zarađivanja, primetit ćemo da je društvo vrlo okrenuto ka tome da je cilj zaraditi za Rolex, da je cilj zaraditi za, ne znam, penthouse, da retko kome je cilj da
može da meditira 35 minuta. A da, da ne veruju meditaciju. Da, da. Kao što da meditira 35 minuta. Da, da, da. Znači, to su potpuno, u inostranstvu su ciljevi da više istreniram, da više mogu da budem duže u meditaciji, da znam da postavim ne, ali da kažem ne, da postavim granicu, ali da ne uvredim drugu osobu. Znači, to je ljudima u inostranstvu rad na sebi. Kod nas je rad na sebi i dalje ono, ajde da krenemo da radimo zajedno, da me naučiš kako da zaradim 10.000 eura mesečno. I ili da nađem dečka i tako neke druge stvari. Ne kažem ja da smo mi ovde promašeni. Mi smo samo ovde društvo koje je toliko bole pretrpelo, toliko tuge i patnje, da sada vidimo stvari na neki malo drugačiji način. Da, mislimo da nam je ovo jedina adekvatna kompenzacija. Novac, jeste. A reci mi, kada pričamo i o biznisu i o svemu, koji bi bili tvoji neki savjeti, evo baš sad kad razgovaramo, da ljudi ne pregore u toj svojoj silnoj želji, da uspeju, da se, ne znam šta desi, da se zaradi, jer kad se to ne desi ili bilo koji krah i slom da se desi, jako burno reaguju. Retko ko od naših biznismena ode na terapiju kad se to desi, nego milion nekih drugih pogrešnih koraka i stvari uradi. Pa koji bi tvoji savjeti bili, kako, što bi rekli stranci, na soulful business ili biznis sa dušom? Soulful business je pola struktura i disciplina, pola ništa, odnosno uživanje, lakoće i spontanost. E sad, kako ja gledam Hubermana i duboko verujem u sve ono što čovjek priča, ja zaista koristim neke njegove protokole koje meni pomažu da ja budem organizovana tako da imam disciplinu kada se radi, a kada se ne radi, da budem u svojoj ženskoj energiji, da budem opuštena, spontana, da to sve teče i tako dalje. Znači, za mene je zaista ključno da to što se radi, ako je samo isključivo se radi da bi se zaradilo, neće uspeti. Ili će da izazove ogromnu količinu stresa, da se izlučuje ogromna količina kortizola i adrenalina kad se to radi. Jer će telo da bude u fazonu, ja moram, kako ću sad? Da. A kada se radi iz užitka, mnogo lakše novac dolazi, mnogo to protočnije ide kada se nešto radi iz ljubavi. I stvarno i energetski se to osjeti. I onda kada to nešto što smo iz hobija, užitka i lepote i lakoće radili postane ozbiljan biznis, onda postanu i ozbiljni izazovi. I onda onako čovjek počne da grca. I onda je zaista po meni najbolji savjet je održavati da biznis ima dovoljno discipline i strukture da bude ozbiljan i profesionalan, ali održavati tu neku igru. Dečiji aspekt svega toga, ajde tako da kažem. Neku radost, neku lakoću, jer ako toga nema i ako je sve po PS-u kako treba, pa mislim to, kad tad je burnout iza ćoška. Jeste. E sad, siguran prostor i sve ovo što ti radiš kao preduzetnica je tebe doveo do ozbiljnih nagrada i nekih ozbiljnih stvari koje si ti tu radila, pa si, ne znam, pričala si negdje u jednom podcastu da si išla u Afriku. Mm-hmm. Je li to na sve kontinente se sad raširilo ili šta se dešava s tim ili tek treba? Tek treba, nismo još u Aziji. Bože zdravlja, bit ćemo. Dobro. Ali da, evo, prošle godine sam bila dva puta u Africi. Bila sam u Botswani, Južnoafričkoj republici i Keniji. I tamo sam imala prilike, zato što je Forbes organizovao event, da upoznam predsjednike Nigerije, Namibije, Botswane i različitih nekih zemalja i da razgovaram sa ljudima. Oni su napravili tamo događaj kako mi da pomognemo kao lideri sveta njima da oni svoj izgrade svoj kontinent, da šta da uvedu, koje stvari, šta to njima nedostaje, jer oni ljudi žele zaista da nešto urade, a nekako zbog celog tog istorijskog momenta i kulturološkog mnogo izazovno. Ali mi imamo pomoć u Botswani na Sesvana jeziku, oni tamo pričaju Sesvana jezik. Ja sam bila na toj Forbesovoj žurci i to je u sredne dođije. Znači ja bukvalno sedim tamo, oko mene žirafe, zebre i ja se štipkam. To je prelepo. Predivno je, ali čudno malo. Jer sam ja putovala 30 sati do tamo. Presedala 1000 puta, izgubili mi prtljag, nemam prtljag. Ja tako sedim na podu, na nekom ćebencetu. I kao, Bože, kako bi bilo divno da upoznam nekoga koja je mental health counselor, pošto oni tamo nemaju psihoterapiju u Africi, da možemo da se spojimo i da pružamo pomoć ovdje ljudima, jer ovdje stvarno nemaština. Ja to sad onako razmišljam i sada devojka pored mene i kao, e, čao, kao, odakle si? I sad mi nazdravimo. I sad onako bez veze pričamo, kao, čime se ti baviš, kaže ona meni, I'm a mental health counselor.
Rekao, da ona zezam, toči, gde me nađe? Rekao, tebe čekam, tebe tražim, sad razmišljam o tebi, ti ni ne znaš da ja postojim. To je ono što mi pričamo stalno o tom prizivanju i o tom manifestovanju, nije to u redu, to se samo zvuči, sedeo sam pa sam pomislio desilo se, ali ja mislim da je jako bitan moment emocije koju mi uključujem u taj moment, sedeo sam pa sam razmišljao. Stalno kažem, kad god bih u životu iz neke emocije pomislila na nešto i zaboravila da sam na to i pomislila, ode mi misao, to se nešto odmah desi u roku od jako brzo. Tako da to nije uopšte slučajno. I šta sam na kraju desila s tim, da li postoji potencijal da se ovo dovede i tamo? Mi uspešno radimo već od aprila do decembra smo imali na Sesvana jeziku pomoć. Međutim, ona je sada u nekim zdravstvenim izazovima i bavi se s tim, ono, prvo zdravlje pa sve ostalo. I onda kada se izleči, nastavit ćemo kroz mjesec, dva da sarađujemo i da jednostavno pružamo ljudima tamo pomoć, da ono, privučemo više terapeuta tamo i tako dalje. Tako da ja ove godine izdajem, to jest ne znam ni kako se kaže, izbacujem svoju prvu knjigu. Stvarno? Da, koja će biti na engleskom, imam izdavače u Holandiji. I sada sam s njima u pregovoru. Knjiga? Da, jel smiješ da kažeš ili još ne? Aha, dobro, ok. A možda kažeš mali kao teaser, trailer, o čemu je? Knjiga je zapravo svemu onome što smo radili kroz siguran prostor. Kolege, ja, ja sam bila u Saudijskoj Arabiji, pričala na različitim događajima, u različitim kulturama, upoznala različite ljude protekle godine, kroz Forbes i različite stvari i onda šta sam sve primetila što se tiče mentalnog zdravlja na globalnom nivou. Kome smo pomogli? Znači, mi smo pružili 23.778 besplatnih seansi za 22 meseca i onda sam statistički obradila podatke kako, koliko, u kojoj zemlji, gde je koliko pruženo, šta smo primetili, kakvi su generalno tamo principi. Najviše smo naravno pružili u našem regionu jer je ono, domaći je projekat pa je najviše ljudi ovdje čulo, ali interesantan podatak da veliki broj ljudi koji je izbjegao iz Ukrajine i došao ovdje, pružili smo oko 1100 seansi na ukrajinskom, engleskom ili srpskom, jer su ljudi lako naučili srpski, izbjeglicama koji su došli ovdje iz Ukrajine. Ima još tu puno interesantnih podataka, ali zapravo će knjiga biti o sigurnom prostoru i mentalnom zdravlju na globalnom nivou i nekim savjetima šta mogu ljudi, kulture i države da urade, da primene dobre prakse iz nekih drugih zemalja i šta smo mi primetili da je neki problem o kom se ne priča, da postoji. Prelepo, jedva čekam, I subscribe. Čekam da iza, pre-subscribe, izvini. Reci mi, ko te je nominovao za Forbes i kako to uopšte funkcioniše, pošto ovo, to nije domaći Forbes, prvo da to razjasnimo, to je ovaj internacionalni veliki i ja mislim da si ti, jesi ti jedina naša devojka koja se našla na toj listi ili nije? Nominovao me klijent sa kojim radim već 4 godine. Jako je to neverovatno, nestvarno i čudno kako se to sve dogodilo, ali on je na LinkedInu video post koji sam ja postavila vezano za siguran prostor i onda je on mene pustio me poruku na WhatsAppu i rekao šta je ovo, o čemu se radi. Ja sam njemu objasnila kakav je to projekat, kako sam krenula, zašto sam krenula i tako dalje. I onda je na sljedećoj seansi, na kraju seansa on mene pitao da li ja mogu tebe da nominujem. Ja rekao, pa probaj, ali to meni zvuči potpuno nedostižno, ali eto, ajde da vidimo šta će da bude, mislim, čuda su moguća. I tako sam zapravo ja dobila, nakon par meseci se dobio upitnik od Forbesa ja sam ga popunjavala 8,5 sati. To je tako detaljan upitnik o svim aspektima, zašto nešto radiš, kakva su ti primanja, zbog čega, koliko si uložio, koga još poznaješ, kakve su ti konekcije, šta misliš o političkoj situaciji u Evropi, u Americi, vrlo detaljno iz svih aspekata, položaj žena ovde, onda, svašta nešto. I nakon što sam popunila taj upitnik, zapravo sam nakon nekoliko nedelja dobila informaciju da sam se našla na listi i onda se život potpuno promenio, gde ja iz jedne normalne osobe koja radi neke stvari, tako potpuno nepoznata javnosti, postajem poznata osoba gde ljudi mene pozivaju. Kako se to kaže? Zapravo javna ličnost. Da. Da, gde mene ljudi pozivaju da budem gost ovde, onda, da gostujem u emisijama, da pričam, da ovde. I onda to se onako malo čudno, život se promenio. Ali zapravo velika čast, ja nisam jedina Srpkinja, ja sam jedina Srpkinja koja ovdje živi i radi da se našla na listi. Jer uglavnom su ljudi otišli u inostranstvo, napravili nešto i onda su se našli na listi. Da, iz Srbije je to mnogo teže. Da, iz Srbije niko nikad do sad, ali je zato to toliko bilo interesantno i medijima i ljudima i inostranstvu i ovdje i tako dalje, jer zaista
ima predivnih naših ljudi koji su se našli na listi, ali su zaista ono otišli da studiraju negdje u inostranstvu i onda tamo i ostali ili izbegli i tako dalje, pa su onda odande napravili takav uspjeh. A da li misliš da bi tvoj, pa ne mogu da ga nazvam biznisom, ovaj društveno odgovoran model poslovanja, tako ću da kažem, brže uspeo da si to, na primjer, radila u Americi ili nekom drugom tržištu u Evropi? Da. Jel da? Da, mnogo lakše, brže. Jesi imala poteškoće što to radiš odavde? Jesam, pa jednostavno, ili ti niko nikad ne odgovori na mail, ili jednostavno te ljudi odbiju. Mislim, ne znam da se puno priča o tome, ali zaista je izazovno i teško. Pritom što se ni ovdje ne prepoznaje, kako da kažem, veličina. Prepoznaje se 5%. Ali je mnogo interesantno da ovdje nismo dobili, i dalje nismo dobili ni jednu donaciju, ni od koga. Jedino isključivo samo od prijatelja. A funkcioniše po principu donacija to? Funkcioniše u smislu da ukoliko neko želi da donira, može da donira. Mi imamo Patreon. Ljudi, skupljamo ljudi koji žele, doniraju mesečnu subskripciju 5, 10, 25 dolara i tako dalje. Ali mnogo ljudi, ne znam, kad me ljudi upoznaju, kažu, ja bih baš voleo, ovo je sjajan, ovo je nevjerojatan projekat. I onda mi svašta nešto kažu i više se nikad ne jave. Dobro, da. Toga mnogo ima i, i onda, na primjer, zanimljivo da ovdje jednostavno jako je izazovno probijati se i pričati o svemu tom i truditi se zaista na mišiće da se to sve izgradi. I onda, tu nikad neću zaboraviti, novembar mjesec, odnosno oktobar mjesec prošle godine, stiže mi mail od krunisanog princa Saudijske Arabije koji me poziva da dođem u Rijad da pričam, znači u muslimanskoj zemlji, Srpkinja, Belkinja, da pričam o mentalnom zdravlju. Prosto nevjerovatno. Ja ovako stojim, gledam onaj mail i kažem, spam. Vidi ti ove hakere, šta rado će da mi izmame novac. Ja sad čitam opet onaj mail, rekao, ali ne traži mi niko pare. Mislim, nije možda. I sad, kao, ko šta taj čovjek, Muhammed bin Salman? Kao, ajde da vidim, ja sad kucam. Koji on, ha, postoji. Znači, možda nije spam. Ta organizacija MISK Foundation, ha, postoji to, znači nije spam. Ja zovem mamu i tatu, kaže, on ima spam, prevara. Sad mi tako sedimo i razmišljamo, da li je spam ili stvarno? Jer ako ajde da odgovorim na taj email. Sad kreće prepiska i kroz dva emaila ljudi su meni platili hotel, platili avionsku kartu i poslali mi doček, kako, šta će me čekati, pitali me da li želim bezglutensku hranu, vegetarijsku, rekao, ok, možda nije spam, ali onda sad razmišljam da nije bilo robije. Mislim, ja sad odem, znaš, ono, jako je čudno. Jeste, nestvarno je. Nestvarno je, da, i ja sad gledam onaj mail i sad ja počinjem da ubeđujem sebe, ma da, to je to, oni će mene da kidnapu, ja ću tamo da ostanem u nekom haremu. I onda stanem i kažem, pa čekaj, stani, sad će me, gdje me nađe? Mislim da baš mene tražiš za harem. I onda ja sebe vratim, malo se izregulišem, umirim i tako dalje, kroz par dana zapravo potpišem s njima sve, dogovorimo. Morala sam da odem u Bugarsku da izvadim vizu za Saudijsku Arabiju, ali mi nemamo ovdje ambasadu, gde se oni meni izvinjavaju zato što nemaju ambasadu u Srbiji i kao par godina vidjet ćemo, samo polako. Ja kao, ma nema veze, blizu je Sofija. Ja sad dolazim tamo, oni me dočekuju na aerodromu, pa ja sedim pa se upoznajem sa ministrima, pa mi pričamo o mentalnom zdravlju, kako oni to rade, šta žele da promene. Znači, Saudijska Arabija, gde bi neko rekao zatucana zemlja, kad ono, ljudi otvoreniji od Srbije. Mislim, ono, čudno, potpuno, nevjerovatno. To koliko mi imamo pogrešne predrasude u nekim zemljama muslimanskog sveta, pogotovo, da mislimo su zatucane, zatvorene, zapravo mislim da su i obrazovaniji, možda i svestraniji nego i mi. A tamo taj odlazak i taj govor, mislim, to sve što si ti pričala, kako je prihvaćeno, to je kako oni rade na svom mentalnom zdravlju uopšte? To je prosto nevjerovatno. Ja sam bila u šoku. Prvo što nisam očekivala takav luksuz i takvu imperiju od države i silu. Način na koji su oni mene dočekali, kako su me, kakvo gostoprimstvo, ja stvarno to nigdje nisam doživjela u životu. Ja sam došla tamo, prvo sam bila malo uplašena, da li ja stvarno mogu da pričam o mentalnom zdravlju, psihoterapiji, sve to. Jesu oni meni zvali da ja pričam o tome, ali vrlo rigidna i rigorozna država. Mislim, vrlo je sve, zna se šta se sme, šta se ne sme. I dobila sam ja obaveštenje kako smem da budem obučena, dokle da mi budu nogavice, rukavi, sve to. Kad idem na doručak, isto da moram da budem prekrivena i tako dalje, da nema grljenja na javnim mestima. Znači, ja sam dobila uputstvo kako se ponašam, ja sam bila zbunjena kako ja sad ne smem ništa da uradim, a ja dolazim ovdje da pričam o mentalnom zdravlju, kako je zagrlje, lekovit. I sad malo sam bila zbunjena. Je li ovo skrivena kamera, šta je ovo?
Međutim, to je bio događaj, je došlo 40.000 ljudi na taj event koji je trajao 3 dana, gde su bili ljudi iz celog sveta i uopšte iskustvo upoznavanja ljudi iz Kine, Južne Koreje, Emirata, Amerike, Evropi, celog sveta. Mi tu kao sedimo i pričamo najopuštenije. To su jako, jako poznati, uspešni, uticajni ljudi. Ali ono kao jedemo kroasane, pijemo kafu i pričamo i sve nekako normalno. Ja tu sedim i onako zaista se pitam, Bože, šta je ovo? Mislim, jel se ovo stvarno moguće? Koliko su ljudi otvoreni? Koliko svi negdje idu na psihoterapiju, pričaju otvoreno o tome? Koliko je to normalno? Znači, ja sam držala predavanje 45 minuta i onda 15 minuta, ne, pola sata predavanje, pola sata pitanja. I u publici bilo dosta ljudi, ja sad ne znam tačno broj, ali ono ogromna, ogromna sala, gde ljudi podižu ruku, znači i žene i muškarci. Oni tamo vrlo jasno prave razliku između žena i muškaraca. Nema tu pravila, svi su se javljali. Javi se žene i kažu, ja godinama idem već na psihoterapiju, znači one jesu zamotane, one poštuju svoju religiju, kulturu, ali rade na sebi. Znači, to je meni bilo potpuno neverovatno da ja za malo da zaplačem, a ja tu kao sad neki profesionalac, psiholog, izregulisana osoba, ja na trenutak da pustim suzu, koliko je mene ganulo, koliko su ljudi otvoreni, svestrani i neverovatni. I muškarci i žene, različiti godina, pa su me posle čekali da pričaju sa mnom, da se povežemo, da ostanem u kontaktu, nestvarno iskustvo. Obzirom da ti se to sve dešava, da li se nekada ti preplaviš sa tim silnim emocijama, jer nekada i od sreće adrenalin lučimo i hoćemo, znaš ono, kad kažem hoću da umrem od sreće. Je stvarno taj neki osjećaj možda se desi kada se desi tako nagao uspeh kao kod tebe, da se sve odjednom je sve počelo, koliko si ti bila spremna na to i kako se sada nosiš sa tim, jer to ne može sad da ide nazad, može samo da ide napred sa svim dešavanjima koje tebe čekaju u budućnosti zbog ovog projekta. Izazovno je, baš pa izazovno. Da. Znači, ljudi uopšte ne razumiju koji god je ekstrem. Da li je ekstrem tuge, kao patnja, bol i urušavanje ili sreće, isto je intenzivno. Isto se luče hormoni koji nisu prijatni. Isto se znojimo. I znojenje i plakanje i oduzimanje i napad i panike i svašta nešto. I onda negde, mislim, razmišljam, ako pričam otvoreno o tome da ja nekad imam napade panike i da se susrećem sa svim tim, da li zvučim neprofesionalno, znaš, ono, kao ti si stručnik i profesionalac. Ne, mislim da zvuči sranjivo i da to zapravo ćeš tako da se povežeš više sa klijentom nego da si samo na distanci, kao stena koja nikad ništa nije iskusila. Ja se isto vodim time i smatram da mi je važno da me ljudi vide da sam ja čovek, jer nekako mnogo mi idealizuju ljudi. I mnogo delujem ljudima nedodirljivo, nestvarno i kao wow, kakvi uspesi, kako mlade i tako dalje. A zapravo stvarno, tolika sreća i toliki uspesi, to je toliko bilo plakanja i straha od različitih nekih situacija koje su nove, koje nisu postale pre 3 dana. Nikad isto, još jedan trenutak neću zaboraviti, prošle godine kad sam dobila nagradu za mladu preduzetnicu, specijalno priznanje Žena Zmaj za 2023. godinu u Madlenijanumu, ja sad sedim u publici, oni proglašavaju moje ime, ja sad treba da izađem na binu, ja samo razmišljam, Bože, samo da ne padnem u nesvest sad, dok hodam da se ne polomim ovde, jer toliko mi je sve strašno, tu previše mi je intenzivno, ne mogu što da obradim informaciju. Ja sad hodam u prvim redovima ministri, naši političari, javne ličnosti i tako dalje. Ja hodam, ja treba da izađem na scenu, da uzmem tu nagradu, treba se ponašam normalno. Gde su bile šale pre tog događaja, kao ti ćeš svima nama da pomogneš, da smo imali probe. Ti ćeš da nam pomogneš, da nas umiriš, da nam daš savete kako da ne budemo uplašeni. Ja izlazim na scenu, tresem se, daje mi nagradu. Gospodje, ja ne mogu da držim nagradu. Ja sad treba da stanem za mikrofon i da se obratim ljudima i da pričam. A ja nemam dah. Ja ne mogu da pričam. To su normalne ljudske emocije. Pa da, tako je negde i prošlo sve to. Negde je ono, tako je, kako je, ovo sam ja, uplašena sam, imam tremu, mlada sam, ali evo me, stojim ispred vas i hvala vam što ste podržali i mene i moj projekat. I to sam negdje i nešto i rekla i svi kao prekratko je, mogla si duže, ali nisam mogla da pričam, šta duže. Da, mi smo pričale
pre podcasta malo, evo ne znam koliko smem sad da te pitam o toj tvojoj želji, nameri što bi volala da uradiš, pričali smo o tome koliko je u naš obrazovni sistem potrebno uvesti ne u srednjim školama, nego i u osnovi, možda čak i od zabave što deca uče emocijama, o empatiji, o saosećanju. Šta misliš o tome? Zašto mi to nemamo do sada? Mm-hmm. Posle ovoliko priče od raznih ljudi, stručnjaka nauke i šta se dešava sada sa decom, zašto mi to i dalje niko ništa ne preduzima? Ne znam. Ne samo kod nas, ne znam u svijetu zašto to niko nije uradio. Jesu po neki sistemi negde. Ali zaista neophodno da u osnovnom obrazovanju bude psihologija, mentalno zdravlje i emocije. Neophodno je. Jer siguran prostor je flaster na ranu. Sve ono što ja radim je zapravo, to sam skoro osvestila, to je resurs. Ono loše, kako da sada to zbrinjavamo? I onda sam samo okrenula perspektivu dok sam sedela na odbrani doktorskog rada moje najbolje drugarice i slušam nju, ona je 10 godina unala u svoj rad i razmišljam, Bože, zamisli da se 10 godina posvetim nečemu i da to nešto pomogne da zapravo uvedemo u osnovno obrazovanje u svim državama na svijetu, da uvedemo emocije, psihologiju i mentalno zdravlje, da ne učimo to u drugom srednje, nego da od malih nogu učimo ljude šta su emocije, šta su potrebe, šta su resursi, šta su granice. I onda posle ne moramo, jer psihoterapija je realno lek, održavanje, da nešto bude koliko toliko ok. I onda sad, mislim da bi bila zdravija populacija, civilizacija, da bi išao u nekom zdravim smeru, da to počinje od početka, a ne da posle mi to pokušavamo nekako da zakrpimo. Da zbrinemo, a to već gori plamen sa svih strana. Jeste. Da. Milice, šta je tvoj siguran prostor? Moj siguran prostor je moja porodica. Definitivno. Kada sedim sa mamom, tatom i sestrom, igram se sa psom i onako sedimo, pričamo, mi stalno imamo te razgovore, da tako sedimo nas četvoro, sada i Teo, pas, i on je sada član porodice. Sedimo i pričamo o različitim stvarima, o životu, o filozofiji, o tome kako bi nešto mogli drugačije, i sestra, i ja, i mama, i tata. Jednostavno, to je za mene siguran prostor. Jedan, a drugi je kada sam ja sama, pustim tihu muziku, opustim se i onako u tišini uživam i samo postojim. Tako da imam dva sigurno prostora. Šta bi bila poruka za kraj? Poruka za kraj, ovo mi je uvek najteže kad me pitaju. Uvek se zbunim. Može da bude i preporuka. Uopšte ne mora da bude poruka. Mislim da je to postalo već malo i kliše. Znači, izvoli, ako želiš da preporučiš knjigu, podcast, edukaciju, bilo što misliš da bi ljudima koristilo, i to je možda i bolje nego da se odjavljujemo sa nekom motivacijom porukom za kraj. Molitvom. Da. Verujte u Boga, šalim se. Mislim da bi definitivno to bilo da ljudi počnu da vode dnevnik kako se osjećaju. Evo, to neka bude moja poruka. Ne moramo svi da trčimo na psihoterapiju, hajde samo da vidimo kako smo uopšte, kada proverimo i zapišemo jednom dnevno naše emocije, telesne senzacije i misli. Bar jednom dnevno da zastanemo i da počnemo da beležimo šta se dešava u našem sistemu, mnogo ćemo bolje upoznati sebe nego da odmah jurimo da neko drugi analizira nas pa da mi učimo o sebi. Ajde da krenemo sami od sebe tako što ćemo jednom dnevno se pozabaviti sobom bar jedan minut. Mislim da svako ima. Da zaključimo sa porukom tvoje drugarice Jane, a moja nadam se buduća gošća, ovo je upućeno za njoj, samo nježno prema sebi. Tako je. Milice, hvala ti puno što si bila moja gošća, što si odvojila vrijeme. Ja jedva čekam dok će svi tvoji poduhvati preduzetnički da dopru i doguraju, pa da mi opet negdje sednemo kroz par godina kad dođe još neka nagradnica. Hvala puno. Hvala puno. Dragi gledovaci, hvala vama što ste pratili i ovu emisiju do kraja, nadam se. Mi se vidimo sljedeći četvrtka od 9 časova, a do tada ne zaboravite da se subscribe-ujete.